sad puno manjih jakih životinja. Pa bit će, da. Ona će biti još teže. Evo još jedna alfa. Raptor? Da. Morat ćemo ih srušiti. Evo tu je iza ovog. To je super, super. Ali ne, čekaj, imam strelica, samo da vidim koji je level. On će sad, samo malo, da mu ja dam narkotike. On će se probuditi sam. Ja imam 17 strelica, to nam neće biti dosta. U svakom slučaju. Evo viš kak ga rušimo u zraku. Čekaj, ti sve što smo mi radili, ti to snimaš, ili šta? Da. Evo, baš snimam sada. Da im pokažemo kak naš kvec stoji u zraku. Ako ćemo ubijati alfu, samo malo da vidim. On je na pola je sada. Pola. Da vidim stat. Koliko je treba još? A treba mu još dosta. Jedno 15 minuta, 20. Ja imam... Čekaj, mogu ja strelic napraviti, evo. Da napravim strelica još. A mogu 4 napraviti, evo ga. Jel imaš tačak? Imaš tačak od sebe, šta? Ne. Nego, mogu ti ja spustiti, lupaš, pa onda napraviš u vasu. To može, da, jer evo ga, upravo ide prema meni. Daj malo odi prema drvetu. U šumu bilo di da mogu tača. Dobar. Još malo naprijed, daj. Još naprijed. Ne mogu, ne da govno iz zraka tač. Ne da. Ne. Koji je level? Nisam vidio koji je level. A di je jebo mater svoju? Tu je, samo malo da vidim koji je level. Di je Nesto? Evo ga, tu skače s tebe. Lijep, teško mi ga je... 6. level. Ovo će mi čak biti dosta strelica. Možeš ga i spajkat još. Ne mogu ga spajkat. Ali ga mogu sa strelicama roknuti. Gdje je Nesto govna? Tu ostani. Sad ta. Grepa je sotono jedna. Ne, sad će mi puknut, neće mi puknut, dobro. A on tebe lupa sad ili što? Ne, lupa on mene, uopće ne me lupa. Ja sam taman mu na distanci da mi ne može ništa. Jebote, šta ovo je? Imam još 2 strelice, to je sad problem. Sad ću se morat spustit malo. Dobro, krvav je dosta sad. Moram se još spustit. Eto, sad ću ga spajkat. Ne. Šta je?
Lupilo me govno. Da skače. Lupe što Alfa Raptori mogu skakati, obični ne mogu. I ne skaču. Diži gore. Diži gore. Sad ga ubi ga, brzo ga ubi. Brzo ga ubi. Možeš ga sa Argentavisom ubiti. Pokupi moje stvari. Gdje si pokupio? Evo samo da budem. Da, ubi ga možeš ga ubiti bez problema. Bez problema ga možeš ubiti. Tako da nije problem. Sad ću ja Pa ovo pogledati. kod je 60, a ne 6. A jebi ga, vidiš, jesi vidio kak sam onog sam sa 20 strela ubio.